Moje, što bliže, Do Bogorodice! Do Bogorodice! Ajde! Ajde neko god! Ajde, gol! Gole! Ajde! Evo ga heroj! Mogu? Ajde! Ne, Buraz, ti moraš koristiti. A zakačio si mi vrat! Koč, ajde sloni se na moju stranu. Pa to je nemoguće. Ako hoću ja na ramenima. Na meni. Uraću nama toga. Ostani meni na ramenima. Ali nema lomljenje kičme, znači to je zabranjeno. Ko slomi kičmu, taj je kriv za sve. Ko slomi kičmu? Znači nema toga, nema lomljenja kičme. Ovo mi se ne sviđa. Preko njih! Stigo mi se na noge, Lesne. Ajde na noge. Ne. Podrži se iza za mrežu. Jedi go. Umrećete! Ima i mrtvih. Ima i mrtvih.